Bez obzira na vremenske prilike, Dimitrij Lisicin iz Kazahstana nije odustao od putovanja u Atomsku banju kod Čačka. Putovao je 28 sati i promenio 3 prevozna sredstva. U Gornjoj Trepči Dimitriju nije hladno jer i sada na -15 sigurno je toplije nego u njegovoj rodnoj Karaganti. Zbog terapije u banji kod Čačka preleteo je pola Azije i deo Evrope. Znao je ovaj Kazahstanac koliki ga put čeka jer je pod Vujnom boravio i prošle godine. Nije odustao ni zbog skoro 30 sati putovanja. Мне здесь помогает очень хорошо вода. Dima kaže da mu banja pomaže naročito, znači posle prve nedelje boravka ovde, naročito voda. Da bi se on osjećao bolje, potrebno je da dolazi najmanje 2 puta godišnje. Da bi u snegom okovanu Gornju Trepču Dimitrij doputovao, morao je promeniti 3 vrste prevoza. Vozom je stigao do Astane, potom avionom do Istanbula, pa drugim letom do Beograda i autom do Banje. Dalek put prevalila je i porodica Mirilov iz Moskve. Izgledat ćemo i srce i telo da lečimo u Atomskoj banji. Srce što smo se vratili u domovinu, a zdravlje zato što Atomska banja stvarno pruža mnoge mogućnosti što se tiče probavnog sistema, isto tako kičme. Za boravak i rehabilitaciju u Gornjoj Trepči sve je više zainteresovanih gostiju iz inostranstva kojima ne smeta udaljenost od više hiljada kilometara. Atomska banja poslednjih godina sve više nastupa na inostranom tržištu, masovno se plasiramo na sajmovima. Dimitrij boluje od multiple skleroze kao i većina posetilaca Atomske banje. Vidno poboljšanje zdravstvenog stanja posle prošlogodišnjeg boravka bilo je presudno da ponovo u okolinu Čačka dođe sa drugog kontinenta.